Brani, ima li koga? Dobar dan, braćo, gde ste, kako ste, šta ste, ste dobro? E, gde si, brate, šta ste radi? Kako si? Kako si? Ćao. E, čao, ste dobro? Dobro. Okej, okay. Hoćete da se zabavim? Može. Ajde, brate. Ajde. Evo, čekajte, samo ja ga otvorim, evo. E, ja ću brz... Ja ću brz... Zo... Oh, ovo stvarno ne može biti. Daj meni da probam. Ovo klizi... Neće ova stvar. E, brz goljavku, male, daj to čekaj, mastko, da ti otvorim. Ajde, otvoriš. I da ovako ću ti. Ajde, mislim ja. Daj ti ja da probam da otvorim. A ješ goljavko, ti ćeš ovo da otvoriš. A, pa dobro, znaš, ja sam samo tebi ostavio da ti probaš, znaš.